It's beginning to look a lot like Christmas. Ljudi, Batajić i ja smo pa već nekih 10 minuta na putu ka naplatnoj rampi, znači dalje smo u toj koloni. Da. Mislim da vam je sve jasno. Danas je badnji dan, tako da ne čudi ova gužva, ali mi smo krenuli ranije baš zbog toga i nije vredalo, znači trebali smo još ranije da krenemo. Odlučila sam da ono što radimo danas ima poseban video i zato sam završila video kako sam završila juče. Da li je sad dobro? Jeste, i pa možemo da kažemo da i jedna posebna osoba će da bude. Jedna posebna osoba. Ja stvarno iskreno se bukvalno radujem da upoznam isto osobu. Osopo, šalim se. Idemo da upoznamo adaktara, ljudi, idemo po adaktarke. Ena, da li verujete? Ja nikada u životu nisam radila obrve, nikada. Nijednu tehniku, ništa. Jedino što mi se stvarno jako dopada i preko slika i preko ljudi koje znam uživo, to je sa žena koje su radile, boga mi i ljudi, pošto je Bojan Vukadinović oko investora. Tako da, stvarno, toliko preporuka je bilo za njega da sam evo ja se odlučila da u novu godinu uđem sa adaktarkama. Nove obrve, nova godina. Moj najveći stres, prvo naravno da mi je stres uopšte što radim obrve, zna koje nikad nisam ja. Da. Jer to stvarno mislim da jako utiče na ceo izgled lica, ali ono što mene stvarno plaši je što je on toliko svojeglav i on je toliko, ja mislim, svoj i da on nije onako da možeš sad ti s njim da se dogovaraš, nego ili on radi po svom ili nikako. E, to je meni stres. Tako da sad ćemo zvijem kako ćemo se mi to snaći sa njim. Da mislim ako budu one. A ne, pa nije, ne mogu ja da budem Jelena Kitić. Znači, to me, naprimer, mene to plaši. Al ne, da. Znaš, ono, to da. Bude sa zonom, da, ovu viziju imam da tebe baš tako treba da izgledaju. Ja kao budem, ne, molim ja te. Ja ću tamo ćutati, da. Ne, možeš da ćutiš, moraš da se boriš. Ne, nego da ne kažem još nešto, pa da ne bude, da, da, može. I onda da na kraju, da ne spomenem to Jelenu Kitić ne, i onda. Evo, molim te. Tako da vidjet ćemo kako će to da izgleda. Ja sam stvarno jako uzbuđena. Kristina mi čuva decu, to mi je drugi stres, šalim se. Ako ikom verujem, ono, mislim, i mogu da prepustim decu i psa, to je Kristina, naravno, i naravno sve moje druge drugarice koje imaju decu, ali čuvaju već dovoljno deca, tako da stvarno ne mogu da čuvaju moje dvoje. Tako da, Kiki će se snaći, Koki će kasnije da je uskoči takođe i doći će naravno Nikola. Ali Kristina će biti evo sama nekih sat vremena sa njima, što stvarno mislim da nije nikakav problem, nas je dobra, beba je dobra. Tako da, eto, to vam je današnji video. Napokon stigli, kasnimo. Ali dobro, bila je gužva. Stvarno nije dobro. Lijepo mi je prostor. Hvala vam. Kako se dobro, osjećaš? Dobro, prema tu sad, kada ne budem, e pa poosjećam se, da, uplašim, da ti vidiš ovo, samo ono lezi, ovde je sve na poverenje, nema. Krećemo? Ovo slikanje kao za pasoš. Da. To je za našu arhivu najviše. Evo nas, napokon. Moram vam priznati da ovde sve ide jako ekspresno, nemate baš puno da se pitate, prepuštam se potpuno. I stvarno si uverljiv, mogu ti reći. Znači, mislila sam, ja sam dosta ovako zahtevna, imam 101 pitanje. I sad sam naravno zbog tvog stava, da nema pitanja, da. A u suštini, znaš šta ću da te pitam, da li će da me boli? Ajde, to ću prepustiti tebi, ali ja mogu slobodno ti kažem da ne. Da ne. Dobro. I kako se to sad
sve nas, nakon što završimo to je, znam da ima neka korekcija. Ja biram oblik, ja biram boju, ja biram tehnički sve, ja izaberem apsolutno sve, ja ti kremu odaberem. I onda kada pridržavaš se svega toga, kad se budemo videli sljedeći put, ti se oduševiš i to je prosto. Ja sam htjela da vam bude ceo video, ali ljudi, ovdje nema materijala, bukvalno imat ćemo 5 minuta, Adam samo kaže radimo to i to i završena priča. Ali dobro, ja sam baš jako uzbuđena, moram da priznam, nikad nisam radila obrve. Da li ti se to dešava? Da li dolaze žene koje nisu radile, znači, realno? Realno da. Znači, prvo, s obzirom da dobijem često tu pohvalu, prvi put smo se odlučili kad smo tebe videli. E pa da. To je prva stvar. I druga stvar je, upropastila smo se, pomozi. Pomozi, e pa da. To znam da ove moraju da se skidaju, jel tako? Tako je. I moram da kažem, ja sam među tim ženama. Znači, ja kad sam videla tvoje obrve, ja sam odlučila da radim obrve. Nikad. Mislim, stvarno, i zbog prirode posla probala sam 100 stvari, mislim, stvarno, ovo nikada. Tako da, a malo sam uplašena, visi se tu, ne, dobro. Pustit ću taj den, samo kada... Kada više budu gore. Kada više budu gore. A koliko ga traje? Pola sata. Uuu, pa buš, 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 kako je prošla Jugo turneja? Ja, hvala ti na praćenju moje turneje, zaista je prošlo fenomenalno, bilo je divno družiti se sa našim sunarodnicima i narodnicima. Tako da, lepo je bilo, zaista. Prolazio sam se prelep u svakom gradu, bilo mi je baš lepo. Da bi to ponovio, teško, ali je bilo fenomenalno. Zamislim, uspešna je naravno turneja, ali taj život, dva dana u jednom gradu, tri dana u drugom i tako, mjesec i pol dana da ne znaš gdje si, šta si ostalo, nije za mene. Ja tako volim više da budem komfort zoni. Da. Ali dobro vidim da u prostoru imaš sada, jel tako, mesto gdje ćeš i raditi edukacije. A, da. U donjem delu je to. Dobro. Kod tebe ćemo jedan freestyle. Izvolite. Ljudi. Bože. Zatvori oči, počinjemo. Dobro. I javljamo vam se. Dobri, šta sad tu mi radiš? Kakav je za sad ovaj? Evo, trenutno ti radim obrve. Pa dobro, ali... Nemam uopšte osjećaj sada da li je... na gore ili je nekako duža ili... Pa na to manje. Kada budemo završili, to ti je to. Čak mi i Batajić čuti, znači... Pa... Jadam, nešto ništa ne govori. Pa vidjet ćeš me pravim. Znaš kako, kad budemo završili, to ti je to. Znači, ne možemo unazad. Šta je posljednji, šta je na primjer sad nedopadni? Molim? Šta sad na primjer nedopadni? Znači, nema nazad. Pa, ako se meni sviđa, i to je to. Aha. To sam ja zapravo radio, dobre. A posle ustaješ da se vidiš kako zapravo tebi stoje ove adakterkice. Ja, Batajić koji ljudi Nemanja iz Razlica, Ani Adam. Ja živa nisam da ovo vidim. Sam da vidim, ne mi je ogledala, ali sve, je to spremni? Ja, bukvalo nisam spremna, majke mi. Pa jako mi se sviđa. Pa jako sam adaktarka. Da. Pa više sam ti platio, više me platio. Znači, nismo vezali za jednu rečenicu svoje. E, pa odlično je. Stvarno. Odlično mi je. Ajde, ustane se pogledaš na veliko gledalo. Ja, dobro, ljudi, ja sam ću pasti u nese, skunem ti se. U nije normalno, to morate da se pripremite kad dođete. Veliko gledalo te čeka i dalje. Wow, pa čekaj, pusti me, vidiš da sam... Prvo što me popio, što sam došla u majici, znači to moram da sljedeći put popravim. Jao, brutalno sam ja odmene. Jao, brutalno. Ja točno sam ovako zamišljala. Prvo boja, fantazija. Podigao tamo, znači nisi me ono, nisam Jelena Kitić, iako mislim Jelena Kitić ti je odlična reklama za tu generaciju i za to. Ne, ništa da se vadim, devojka mačka, pratim je. Ali ne, ovo je tačno uz moj lik fenomenalno, odlično, bukvalno sam prezadovoljna. I drago mi je da mi je desna. U nivou sa levom. Ali ne, desna je, pošto je desna moja strana, pošto je leva tvoja. Zadovoljna sam. Druga stvar, ne boli. Ne, ja sam jako zadovoljna. Njima je smiješno, ja sam se prestoj.
pogledala, da li si to vidi? Ne vidi se dobro. Mislim se prezala od stresa. Znaš kako, kako će to izgledati? Druga osoba. Druga osoba, buha. Ali nije onako loše, nego baš dobro. Jako dobro. Pogledaj mene. Prelepo, da. Ljudi, stvarno, šta smo očekivali, to se i desilo. Adam, kao što ste vidjeli, je toliko pun samopouzdanja, što je normalno, jer čovjek ovo radi, ne znam, rekao je, 6 godina sam u ovome, ali što kaže, ceo život je u obrvama i zaista mu treba verovati i prepustiti se. Ja sam prvenstveno imala naravno 200 pitanja, ali ja i volim kada neko dođe sa stavom i kaže mi, slušaj ovako, treba ti to, to i to, zato, zato i zato. Tako je bilo, objasnio je šta treba da mi se uradi, na koji način vizualno da se promeni, da kažemo negde moj izgled uz pomoć obrva. Ja sam prezadovoljna. Ono što morate da znate je da stvarno ništa ne boli kad vam ja kažem. Bukvalno to mi je bio prvo najveći stres, da li će da me boli, kako će da izgleda. Boja, fantastična. Naravno, sutra će sada dolaziti do promjena, sutra će biti jako tamne, preko sutra dosta svetlije, odnosno kada se preljušte, kako oni kažu. Tako da ima tu svega, ali sam generalno prezadovoljna, uopšte mi ne izgledaju onako napadno, urađeno i tako dalje. Naravno, da ovo je sada prvi moment da jesu možda, da kažemo, više otečene, pa deluju šire, odnosno deblje i tako dalje, tamnije, ali sve će to leći na svoje i baš se radujem da vidim kako će da izgleda na kraju. Naravno, morate razumjeti da pola šminke više nemam i tako dalje. Uglavnom, stvarno su utisci fenomenalni za početak i eto, radujem se što ćemo nositi adaktarke. Našalila sam se sa njim, pošto svaki put kada gledam njegov profil, ja sam tako i odlučila da radim obrve, nikada ih nisam radila u životu, kao što sam već rekla, ali kada sam videla njegove obrve, stvarno sam poželjela da ih imam, odnosno da ih uradim i da na taj način, da kažemo, negde unapredim svoj izgled sa njima. I tako je i bilo. Znači, stvarno, to je to. Dobro večer. Kako je nositi adaktarke? Da li vam se dopadne? Hvala što... Hvala vam što ste mi čuvali decu. Nikako. Mislim, tebi i mojoj Kiki, ali moja Kiki nije Kiki tu. Kiki je moja, tvoja je Tatjana. Zaustavi se. Jo, pa vidiš da je moja kad je došla prva da mi čuva decu. Kiki i ja smo top kombinacija, skontali smo sve da mi da živimo zajedno. A kaži mi, kako je bilo sa Kristinom i Kokijem? Odlično. Odlično, šta ste radili? Koki posepala. A šta si ručala? Pomfrin, hamburger. Hamburger, obožavam. This is a hamburger. Hamburger sam jela. Hamburger. I šta ste ti, Kristina, pekla palačinke? Da, i Koki sve ne valjao, pojela sve palačinke. Koki ne valjao. Pojela si, ne valjao. Nisam baš pojela sve, ali sam pojela dosta. I ja sam se jako mogu umorio ja Koki bi gore sa decom. I kažem ti, Kristina, ja smo u stvari skapirali da mi to funkcionično treba živimo zajedno, moja Kristina i ja. Ćao ljudi! Ćao! Je prelepo bilo. Koki je nju učio kako da maže palačinke. Da. Koji priliv s kojim ide najlepše. Jel da? Da, da. I onda je uradila nešto što ne podnosim. Šta? Uzela je kašik od Nutelle, gurnula u marmeladu. Eee! Ja odlepio. Ja moguće? A niko, pa što ima veze? Ja moguće si tu raditi? Kaže, mislim, dobro, niste bila u Pavlaku. Šta misli kad bi istopili ovu čokoladu što smo sad celu pojeli, kad bi istopili i stavili na palačinke? Jo, bilo bi Goran predano. I hoću nešto dobro za obrve. U stvari, kako je Goran rekao malo pre komentar, da je u stvari imala 90. pijavice. Tvoje obrvice su u stvari bile pijavice. Sad smo to shvatili. Ljudi! Ljudi! I meni se sviđaju. Ne, od nas ti ne može niko da dođe do reči, da? Ljudi, jeste vidjeli ovu predivnu jelku? Ova predivna jelkica nam je stigla iz DM-a zajedno sa savršenim čokoladama koje smo već pojeli. Znači, ostao je još samo ovo. Je, ja mislim, indijski orah. Jeste. Badem je savršenstvo. Ja sam pojela Bog zna koliko. Ćao ljudi, nadam se da se nećete šlogirati mojim obrvama danas, kao ja što sam se šokirala jutros, ali sve je to okej. Adam je rekao da će se ovo desiti, znači da će se probuditi ujutro i da će obrve biti drastično tamnije i da je to sve proces zarastanja i tako dalje.
Tako da je sve kako treba da bude, ali jeste onako malo, sad vidite samo obrve na meni, pogotovo nemam trunku šminke ni ničega. Ja moram da kažem da sam prezadovoljna oblikom. One su trenutno deblje nego što treba da budu i što bi pristajale mom obliku lica, ali to će se sve stanjiti. Rekao mi je sve ovo što je crvenkasto što vidimo, sad ne znam da li vi to vidite na kameri, to će sve da nestane. Zapravo, kaže da najveći problem kada žene kažu ono kao ej, sve mi je to spalo, nastaje baš zbog ovoga što ovako vam potamne obrve i 3-4 dana zbog krastica one deluju dosta tamnije i kada se preljušte, onda izgubite, da kažemo, tu negde 30-40% boje i imate utisak da su vam obrve spale, kao da ništa se nije desilo, a zapravo to nije slučaj. E sad, to je negde teorija, ja sam to i čula i od mojih drugarica i tako dalje, ali vidjet ćemo kako će to biti kod mene u praksi. Uglavnom, trenutno su stvarno predebele i preoštre za moj ukus i za moj izgled, ali se stvarno ne plašim jer mislim da će sve biti kako treba za nekoliko dana. Rekao je da je pravi efekat nakon 2 nedelje, a nakon mjesec dana imamo prvu korekciju, tako da trebalo bi da to bude to onda na korekciji, da se dogovaramo i dodajemo, da uzimamo šta želim i šta mi bude smetalo. Ono što je meni jako bitno jeste da su bukvalno iste boje kao moja boja kose, to mi je fantastično. I drugo, mislim da je oblik najpribližniji onom koji sam ja iscrtavala svakodnevno, na što sam gubila previše vremena i to je jedan od razloga zašto sam se uopšte odlučila da ovo uradim. Ali, kao što rekoh, naravno, dosta tanje. Sad, to će se desiti kada spadne i otok, one su i dalje otečene, ja ih onako i osetim još uvijek pod rukama da je to sve onako osetljivo. Tako da verujem da kada to spadne, kada se oljušte i tako dalje, sve što treba da se desi, mislim da će to sve da izgleda kako treba i skroz cool. Samo što ovako trenutno kada se gledam, baš su mi ono uočljive. Tako da par dana u vlogmasu ćete me gledati ovako, ali ćemo taman i ispratiti svakodnevno proces kako to sve izgleda, šta se dešava, koji će biti moji utisci i tako dalje. Uglavnom, juče gledala sam par snimaka od juče, toliko sam se smela, pošto sam ja toliko nervozna na tim snimcima, to je meni to presmešno. Ja se uvijek jako smijem kada mi je jako, jako neprijatno. I tako je bilo i juče, zato što sam ja ušla, mislila sam tu, sad on vas pita, pa vi malo razgovarate, pa koje su vaše želje, pa koje su njegove, koja je njegova vizija vas i tako dalje. Međutim, to se ništa nije desilo, znači on je dečko ušao i rekao, tebi treba to, to i to, to ćemo raditi tako, je li ti to okej ili ne? Bukvalno nakon na, samo vas uhvatili, da kažem, na prepad i vi morate prosto pristanete. I to je stvarno tako i znači da je istina ono što ste prikazali na Instagramu i uživo, ali je zaista prijatno uživo, nekako je tih i odmeren, što uopšte nisam recimo očekivala od njega, tako da je to to. Kao što rekoh, ja ne bih se ni prepustila, da kažem, u njegove ruke, da nisam verovala da će rezultat biti dobar. Ja sam oduševljena pre i posle fotkama njegovih klijenata na društvenim mrežama, ali i pošto neke od devojaka poznajem i pratim ih na mreži, a ne poznajem, na primjer, ima i takvih devojaka i primjera, i dalje mi se dopadaju obrve kako izgledaju nakon nekog vremena. Ja sam se odlučila da to uradim, eto, prvi put u životu. Stvarno se nadam da nisam pogrešila, u smislu kada budemo imali finalni rezultat. Trenutno sam zaista zadovoljna, verujem da će sa šminkom biti još bolje, međutim sada ne smem da se šminkam, ne smem da prilazim tom ni predelu. Kada završite, dobijete ovdje sve instrukcije šta treba da radite. Znači, samo voda i sapun, mlaka voda i nanosi se 7 dana kremica, koja se također kupi kod njih. Evo je. Ja sam pročitala na njoj da je sastav med, sušeni maslačak, kantarion, pšenična klica i trskulje, vitamin E i tako dalje. Svaki dan ne smije da se izlaže suncu, ne bi trebalo ni da se nešto preterano znojite i da nanosite šminku. To je to. Ništa. Kaže da će krema pomoći da se brže zaceli koža. Normalno je da se tokom procesa zarastanja izgubi oko 30% pigmentirane boje. Normalan je i blagootok i crvenilo i tako dalje. I boje će izgledati prirodnije kada zarastu. Proces zarastanja traje do 30 dana. Tako da ja sada prvi put mažem kremicu. Si došla da mi se izviniš, Ginger?
Džinđer koja mi je lajala dok se beba uspavljivala i možete zamisliti, beba se strašno toga uplaši. Nemoj sada da me grabeš, sačekaj sekundicu da namažem ove obrvice. Tako da je to bilo to. Nadam se da delite mišljenje sa mnom, da vam je ovo sve cool i da vidite šta će biti zapravo posle. Mislim da je najbitnije imati viziju, zato što naravno da se prepadnete kad se vidite prvi put sa potpuno drugačijim obrvama, pritom dosta većim od bilo kojih prirodnih. Mislim, stvarno jako rijetko da neko ima ovakvu debljinu obrva prirodno. Tako da kad znate da će to da se sve smiri, splasne i da se stanji, onda znate da je sve okej. Tako da to bi bilo to od ovog videa, nadam se da ste uživali, ja sam htjela stvarno da podelim sa vama cijelo svoje iskustvo, tako da ćete ga vidjeti jeli, u narednim danima, a i generalno jel, kroz godinu, tako da je to to. Ono što je najbitnije, ukoliko ste nezadovoljni, mada mislim da je stvarno jako rijetko da je neko bio nezadovoljan, barem ja nisam nikada čula, ono što treba da znate jeste da sve može da se ispravi, sve može da se skine, da se kolor korektorima promeni, popravi i tako dalje, ali verujem da se to zaista jako rijetko dešava. Sad vidjet ćemo šta će biti i sa mnom i šta će biti i moje mišljenje za koji dan. I to je to od ovog videa, tako da, eto, ljubim vas puno i čujemo se već sutra.